Društvu. Ja sam u ovaj kraj, u Rašku i okolinu, došao davno na Kopaonik, prvo skijajući se, još kad je Olga Dedijer samo bila hotel. Kasnije sam našao prijatelje u manastiru Gradac i uz jedno divno sestrinstvo koje će biti istorijsko, ja mislim, zaista kada vreme više prođe. Toliko neverovatno dobrih ličnosti se okupilo u manastiru Gradac na čelu sa monahinjom Efimijom i radilo divne stvari. Danas je malo drugačije tamo. Uz to društvo ja sam ušao i u ovu posvećenu elitu koja pravi raške duhovne svečanosti. Ja se sam bavim 40 godina tom nekom, ako se da kažem, elitnom kulturom u Beogradu. Živimo u vremenu metropolizacije svega, nije to samo u Srbiji, nego i u čitavom svetu važno šta se dešava, da li u Njujorku ili u Parizu, i ostala mesta nisu važna ili su jako skrivena. Zbog toga u Srbiji ima i ona jedna smešna uzrečica, što južnije, to tužnije. Ali to nije slučaj sa Raškom. Raška zaista neguje, to sam shvatio odlazeći tamo redovno, pravu pravcatu kulturu, ono što je najbolje u srpskoj kulturi, i u svemu tome može da je zavidi Beograd, koji je mnogo moćniji što se tiče tehnologije, politike, novca. Jedno malo mesto u Srbiji uspe da bude centar prelepe i prave pravcate kulture. Kad pogledamo samo ko je dobio nagrade u raških duhovnih svečanosti, shvatamo kome se odužuje kultura Srbije, ne samo kultura Raške. Ponosan sam što sam dolazio u Rašku, dolazit ću ponovo, kako je neko već rekao, istorijsko mesto u koje vas privuku pre svega njegovi ljudi. Hvala vam mnogo.